Šta privuče mladog čoveka da ne pobegne u grad, već da ostane na selu, osnuje porodicu i nastavi posao svojih roditelja? Da li je to želja za prirodom i čistim vazduhom ili nešto sasvim drugo? I šta selo nudi, pored teškog rada, da kao neka magija privuče onoga da ko se tu i rodio na selu i ostane? Šta je ono bilo kod vas od presudnog značaja da ostanete, da živite ovde na Brdu? Od presudnog značaja je bio sam taj način života na selu, takođe i kvalitet samog života, jer kao što vidite ovde je jako lepa priroda, čist vazduh, čista voda, hranu sami proizvodimo i trudimo se da što manje primenjujemo ta hemijska sredstva kako bi ona bila što zdravija. Malo ste poljoprivredno gazdinstvo i imate, opet da kažemo, razgranatu poljoprivredu. Šta sve konkretno radite? Pa znate kako, od skoro svake te neke poljoprivredne kulture, dakle, bavimo se stočarstvom, voćarstvom, malo i povrtarstvom i sve to uglavnom za naše potrebe. Imamo nešto malo, da kažemo, imamo i malinu koju, recimo, kada stigne berba, prodajemo. Na primjer, imamo ovce, krave, svinje. I to su sve za vaše potrebe? Pa uglavnom. Recimo, kada se krava otele, to tele prodamo. Na primjer, kada se ovce ojagnje, kada dođe vreme da jagnjeći porastu, to prodajemo. To je neki višak koji ostane pored te naše. Inače, selo je brdovito i na sreću živo, ali kako nam je Ivan rekao, osim njegove ćerke koja je još uvek beba, ima još samo 2 dece. Jako malo za selo koje može da pruži puno. Ne mogu da se opravim utisku da ste vi srećan čovek, mladić, dečko, oženjeni ste, naravno, glupo je reći dečko, ali mlad ste čovek, pa zato to i kažem. Srećni ste i zadovoljni vašim životom na selu? Pa jesam, iskreno jesam. Do pre, recimo, od nekih 7-8 godina imao sam ambiciju da odem u grad, iskreno govoreći. A onda sam vidjevši, dakle, kakav je taj način života u gradu, da je to jako brzo, jako nekvalitetno. Nažalost, nisam video sebe u tome. Znači, želeo sam kao većina mladih da odem u grad, međutim, posle kada sam video šta mi se selo pruža, opet sam se odlučio ovdje da ostanem. I to je na neki način i bila želja mojih roditelja da se ognjište ne ugasi, odnosno ne bi se ugasilo već kasnije da i ja nastavim tu svoj život i moji potomci da tu žive. Sam ovaj moderni trend je, kako bih rekao, takav da ljudi nisu zainteresovani za ovaj način života. Hvali selo, a drži se grad. Da, upravo tako. Pa ljudi su, eto, tako ne žele da se muče, onako prosto rečeno. Pa je li muka ovde? Pa znate kako, jeste i nije, zavisno od posla koji se obavlja. Recimo ovde konkretno moja porodica i ja, sada mnogo lakše i brže obavljamo te neke seoske poslove kada smo kupili tu neku neophodnu mehanizaciju. Recimo, ranije tokom leta smo jako mnogo dana radili, jako smo se puno mučili kada smo pastili livade, kada se to sve ručno radilo. I sada imamo tu presudu za seno koja nam je mnogo olakšala taj posao i jako se brže sve livade koje imamo završe i samim tim imamo više slobodnog vremena za neke druge aktivnosti ovde slobodne kod nas na selu. I srećni ste ovde, malo pre ste mi rekli, ja sam pitao je li ovo vaša pšenica, vi ste sa toliko ljubavi rekli da jeste, moja je, tako da iz ovih vaših reči jedino što možemo da zaključimo da evo još uvek ima mladih koji su sebe našli na selu i ovim putem, odnosno ovom prilikom pozivam sve one koji imaju probleme sa životom u gradu da se ne libe, da se vrate na selo, jer kao što vidite na selu itekako može dobro da se živi. Dragi gledalci, vi ste gledali još jednu emisiju